zainteresovanje za tehničku školu je bilo veoma veliko. Recimo, ako bismo gledali broj prvih želja, znači, ako bi se to ispoštovalo, tehnička škola bi mogla da upiše 9 ili 10 odeljenja. Tako da je već u prvom upisnom krugu tehnička škola popunjena. Mi smo popunili svih 6 odeljenja sa po 30 učenika. Tako što se tiče drugog upisnog kruga, u tehničkoj školi neće biti mesta. Dakle, eto jedno razočarenje da kažemo za one koji su zainteresovani za ovu školu, a ima ih prema vašim rečima zaista mnogo. Ima dosta. Evo sada upravo vas čekaju roditelji i kažete da je od jutros bilo zaista mnogo učenika koji su imali verovatno neke primedbe na upis, možda bi želeli da dođu kod vas. Kako ćete rešavati te probleme kojih će verovatno biti? Pa bit će sigurno pritisak od roditelja da se njihovo dete upiše preko broja. To će se rešavati u septembru. Znači, roditelji mogu da napišu molbu prema tehničkoj školi i to će biti rešavano u septembru. Naravno, nama treba dozvola školske uprave za tako nešto. Mi ne možemo preko broja da upišemo učenike, pogotovo ne sad. Dakle, probaćemo da izađemo u susret. Ali drugog kruga neće biti u ovoj školi? Pa ne, mi smo popunili svih 6 odeljenja sa 30 učenika, tako da eventualno ako se desi da neko želi da promeni, mada do sada nije bilo takvih molbi, imamo puno molbi sa druge strane.